Ćao ljudi, dobrodošli na naš video, naš klip na Almedin kanalu. Danas radimo delija od prvi do nova godine i tako dalje, radimo sve. A vi što mora da bacite like, subscribe, da stignemo do 10 lajkova. Ako stignemo mi ili će slavimo, ne, pobolje da slavimo ljudi. Sad snimamo ovo. Ovo je kamera, nije telefon. Ovi dan od prvi će snimamo sve. Petarde, sve su dolazi petarde, ja sam gledao. Sam kupio jedan paket, sam zakrio. Sad neće radim, sad je 8 sat. Ljudi, izašla nova pesma kod Janka. Ja kradem bakari, ja ga volim kada da to kradem. I mi će ovako nešto će radimo, neka pesma, ovako nešto. Peti je zađe naša pesma, ljudi. Ajmo, da stignemo do 10 lajkova. Ako stignemo do 10 lajkova, peti, izvadimo pesmu. Ja i Bido Igber i Samanto Krasnić. Ljudi, vidimo se. Bajte, ako radite ovaj video vi 3 lajkova, mi pucamo bombu. Banda to ovako velika. Ajmo ljudi, vidimo se, bacite like, subscribe. Sutra izađemo video i sutra cijeli dan. Ćao.